ljudi, evo nas ponovo PC Gameplays 4 ovdje, danas ja snimam, Luka snima, znači snimamo Sims 4. Ja Sims 4 imam jedno već mjesec dana, ali nismo uhvatili da snimamo. Ali evo ga sad, znači ovu žensku nećemo, stavit ćemo na muško, prvo ćemo mene radit. Mene prvo radit. Znači imam malo više onako glas. E, tako da me čujete. Tak, super, tak ćemo napraviti. Znači će biti to video, danas će biti video samo uređenje likova. Mene i Adriana napravit ćemo kao da smo cimeri, ali ne možemo drugačije šta napraviti. To i onda ako prijeđe jedno 10 do 15 prikaza, onda idemo radit kuću. A ako prijeđe 10 do 15 prikaza, onda radimo kuću, znači prikaz na YouTube-u i bar 5 lajkova. Onda idemo sa drugim nastavkom. A eto, znači da imamo kakvi... Ovako ću se napraviti. Tako neće ići. Gle. Ok, veselo, tako blablabla, ne, bolje ovako. Aha, pa tako ću, ne znam, ću ostavit ću tako, ljudi moji. Pa nas više s tim ne zamaramo. To je samo kako će taj lik izgledat, mislim tako ja ne izgledam sigurno. Tako ću, u tom smo dobri, znači... First name, Luka. Sada ćemo PC Gameplays 4 da se svi zove. Eto, prezivamo. Znači... Luka i PC Gameplays. Tako. PC Gameplays. Znači, tako ćemo se zvati ja i Aljenka. E, sad idemo, znači, select experience, znači ja sam više ono oko kompjutera i tih stvari, hardvera, softvera, mogu sve da radim, znači, ne, to nisam, ali computer whiz, yeah, this is want to know everything about computers from playing games to careers, da, tako je, i onda idemo na ovo. Cash u glavi nisam, čekaj, Bantika ne, Cash for Creative, Active, tak, ne znam šta da stavimo, Artbook for the foodie, yeah, čekaj, The Sims become happy and have fun when eating good food, yeah, da, to se ja sigurno, onda, onda znači šta tu imamo, lifestyle, nisam na zadnji, sigurno nisam lud, snob, what the fuck, ne, clumsy nisam, childish, ambitious, jesam, da, yeah, ok, ajmo, social, outgoing, good bro, čekaj, they seem to bro hug, bro, others gang, a šta je ovo? Outgoing, izlaziti van, ali social have their need. Okej, idemo stavit this. Kjubepa, yeah. To treba. I znači, to ćemo mi biti. Dobro, sad idemo. Znači šta nam treba, šta nam ne treba. Ovaj video će potrati malo duže, pa premotajte. Dobro, ja ću možda nešto skratit, ali meni heads ne treba, jer ja to puno ne nosim. Samo po zimi nosim. Ne želim, čekaj, kako da se to gotar rasim. To, dobro, ja tako kosu nemam. Ajmo kosa. Pa, vrati, bilo mi, daj mi. Lijepo je puno crno. Želi tako, ja ne znam kako mogu, ja imam neku tamnost među. Onda najbolje ovo.
sad, brate, bi mi ovo izgleda kod servera nešto, ne fuj. Šta će mi ove naušnice, sine moj? I to mi ne treba, vidite. O, ljudi moji, ja ne znam šta će mi, ne makni to. Šta će mi te, šta će mi make-up jebati? Ljudi moji, ja ne znam šta će mi te naušnice. Okej, okay, neće izgledati ovo nju ko klaun. Ha, fis, ovo izgleda kao neki Guinness sa brčićima, a to ja nisam. Znači, jedino su... Okej, okay, gdje mi vrati? E tak, ja, prilike takvu boju kože. Okej, okay, nisam takav. Nisam ni crveni lik neki. That is good one, ja. Ti kog, brate. A, da, šta je ovo neki eski. A, može tako biti. Čekaj, sad evo vidim kako... Da. Of course. Čekaj, e, zapravo. Face. Yeah, ovo je bolje. Idemo oči, okice, okice da vidimo, znači imam normalne oči, dobro tako mislim. Okej, okay, ovo su nenormalne. Nenormalno, nenormalno, nenormalno. Prostite ljudi, ne sam pričam, ne sam pojem zašto. Ma, tako pričam, ko se zatvorenim nosom. E, sam bolestan, šta ja znam šta. That's a good one. Ja, to je dobro. Nismo objavljali sad te videe, ljudi, zato što imao sam u školi neke testove, to se dobro prošlo na šta, dobro, odlično. Okej, buddy. Šta nema takav nos? Brčiće sigurno nemam, gdje mi ćete brčiće? Nemam brčiće! Vidio ovo, šta da radim sad? Pa nemam brčiće, jebote. Gledaj ovo. Samo, samo. Ne. Vidio ovo. Kako da riješim tih brčića? O, sine moj! Pa kako da riješim te brčiće, čak i zlavam kao neki Talijan. A, pa evo ga. Tako je, mrša da vidim, od mene. A, usta. A, tak neka imam usta, da. Head shape. Okej, okay, to nisam ih konto, meni to dobro. Samo malo sam ja bucmasti, jel? Sigurno? A da, je otprilike tak izgleda. Bucmast? Ne, e. E, e, e. Ne, to, hoću ovo. Mama, snimam! Mama mi nešto podiže, spušta, a ja snimam, tako da se to možda čuje, ne znam, će vas tu čut to, ali uglavnom... Ja sam ovako malo. Ima mene. Znači, sigurno nisam ovako. Ima mene dosta, otprilike tak izgledam sad da se ja ne bakćam tim sat vremena, nemam baš toliko guste obrve, ali evo, to sam ja bubnem onako, otprilike ears, okej, okay, nemam klempave uši, tako da ostavit ću kakve jesu. Zašto ti zna ko žensko, majke ti bo? Okruglo,
Mama mi kaže okrugla, čekaj brate, nema, ne znam kako da to uzmem, ljudi moji, sam malo. Brate, ok, izgleda dobro, ali ovako, ne baš. Brat je dobar, uši malo manje, uši malo manje. Medium, daj, gdje je rukaz, brat. Eto mi daj, prilike takvu kosu imam. Ovak izgleda. Ne izgledam tako, a ne znam kak da stavim. Mama, sad snimam, sad se makni, znaš. Ok, ne znam. Šta je ovo? Ne, čekaj. Head shape. Geek. Ne. To. Ne. Da, sigurno ne. Dobro, to ne. Brada tako, uf, mama, to ti nije brada. Čekaj, brati, ja. Brada. To ti je brada, ovako mi je zgleda brada. Da, mama, ti znaš da se ne čuješ, ne bi se smjela čuti, ali ja snimam za pisting gameplay svoj Rio kontaž. Od prilike tako izgledam, neću puno bakćati. Neću puno bakćati. Mama, dobro je, ne moraš biti iza mene. A ljudi, ne volim kad iza mene i radim na kompjuteru tom i... Kake uši normalne, mama, to ti igrica, to nije stvarno. I sam Miki, mama, misle da to sve to stvarno. A, uglavnom, otprilike tak ja izgledam, bog. Ha, da vidimo. Ha. No. Yeah. E tako, da, i ruke imam veće. Da, ovo, ovo, bome imam ruke. Znači... Boš, nemam ruke ko slon, ali... Ali tako nekako. Tako nekako. Znači... Tako, mama. Tako, tako. Tako. Znači ovaj Sims ja imam već mjesec dana, a nismo našli da snimamo. Mislili smo kad je Adrian bio snimat, ali brati mili, mislim sam snimao, ali nemam vremena. Tako da, ali tu da pobeđamo. E, to je to. Znači, sad idemo na shoes prvo i postoji srne, ajmo. Tako je. Nosim se bijela boja, želim se. Every day. Napravit ćemo za sve ovo. Znači, bit će malo duži video, ali napravit ćemo za sve ovo. Nema veze. A, tak ja every day nosim tako. Onda... Ovo... Aj mi neku trenerku. Sto, šta je? Aj trenerka uzišu. Evo da to... Tako. Onda... Brate, daj mi neke šuze kak' ti spade. Nosi sad... Ovo, brate, mi nosi mi se crna boja. Evo, otprilike ovako. To je za everyday shape. Eee...
Everyday shape, dobro. E, da, narukice moram nek staviti. Ja nosim narukice sad. Sad. Ne, nije jedna slična. Uglavnom, nosio sam sat neki. Nukavice ne nosim, onak. Sad ćemo to da je sat. Dobra, ti mi moramo neke čarape, ovo je najobičnije. To! That's his everyday shape style. Yeah. Zašto mi nakrivljena brada? Čekajte. Znači ovako dobro izgleda. Dobro. Ali je nakrivljena. Mislim, nemam nakrivljenu bradu, ali... Možda sam ja to nešto pogriješio. Čekaj sam da ja to vidim, brate, da zoomiramo malo. Ne se čini da ne. A ne, to tako mora biti u igrici. Igrica. Ja sam igrao i Sims 3 malo i Sims 2. Znači, jedino što mi je glupo, to onaj znak Simsa kad putujete, e to mi stvarno jedino glupo kod te igrice. Prije se nisam bakćao s ovim kako ću izgledat, ali sad je to sve puno bolje napravljeno, tako da sad bome trebamo. Znači, ajmo sad formal. Imamo sam to. Nosim kreveta. Formal. Hada. Tako nekako. Brate, ne izgledam tako. Ko tako još izgleda? Aj, ne. Ne. Neću to. Daj mi full body. Zašto ja mislim da ovo izgleda kontorčen? Ne! Brate, mili, ne. Ne! Chicken boy. Ha! Okej, ne. Daj mi tops. Saša, ja izgledam čovječ. Okej, ko na Oxfordu. Kako na Oxfordu je i ovo isto sad da vidimo ovo. Ne. Tak, there you go. Sad smo na boljem putu. Više nosim to plavo, bat. Pa to je ružno. Brate mi. Da, brate, nešto je znači. A neću da izgledam ko sam. E tako ću da izgledam. Brate, kak je se ovo iz 16. stoljeća. Daj mi, brate, nešto. Lijepo, brate. Dakle, imam ko kreten u tome, ali nema veze. Loveros. Bolje, ako postavit ćemo ovo. Promijenit ćemo boju. Crne. Brate, kakve su crne ovo? A ne moguće ovo napraviti. Kakve su to crne? To je plavo. A eto, tako će izgledat za formal. Ups, okej. Za vježbanje i to. Ne izgledam kao Amerikanac, tak da. Ne. Ne izgledam kao Amerikanac kad vježba. Okej, what the fuck? Ne to. Jeste vidjet su normalno. Pa der kako nema nekog izbora. To je mršto od mene. Da, šta ti? A ne, brate, ne idem ni u tome. T-shirt mi dao.
Ha, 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 brate. Nikako ne zlom glavnom, tak sigurno neće nas nikad. Ali eto. Stavimo bijelo i trčimo i to je to. Sleep. Ne. Ne, sigurno. Šamo malo, pa ček to si črte, ne. Čekaj. Ne znam, pa ček to uklapa. Imaš još, brate, neku ružniju boju. Vidio ovo, daj mi. Još, brate, ovo izgleda kao odijelo. Ali nema veze. Neće crknuti dok. Ovo me najviše nervira, nikako da ispadne kak ja hoću. Ajmo šta kaj zrao, jedno papuće da promijenimo. Ove zeće sigurno neće imat. Eto ga. Sexpack. Party! Šta? Kaj? Kaj, man? Kaj, man? What's your problem, man? Good. There you go. Gdje su čarape? Trebam čarape imat. O, brate! Skad ovo obojem ni ne moram čarape imat. That's a nice thing about this game. Okej, let's go. Aj zdravo. Mene smo napravili, čovječe. Znači, ovo jesmo da sam kompjuter viz, volim hranu, ambiciozan i bro, da se u redu. That's me! Luka, pisi ga na place, okej.